komesarijat za izbjeglice i migracije zadužen za smeštaj i zbrinjavanje migranata, ali međutim nije to dovoljno za ove ljude. Tako da imamo mnoštvo akcija koje se tiču te jedne inkluzije tih ljudi, da jednostavno da vide ti ljudi kako mi živimo, a i naši ljudi da vide kako oni žive. Pa trenutno, nekada smo imali 7 centara, još uvijek imamo 7 centara, međutim 4 centra su aktivna i u tih 4 centra imamo nekih 600 do 700 migranata, imamo još mesta, ali to je trenutno stanje, zato što oni jednostavno žele da idu dalje prema severu. Ovo su ipak ulazne tačke. U Pirotu koliko ih ima? Trenutno 166 imamo u Pirotu. Dimitrovgrad trenutno je u fazi mirovanja, pa tako da sve što uđe iz Bugarske bude jedno vreme ovde. Gledajte, od 2015. do sada smo mnogo poboljšali uslove, trudili smo se da u svakom pogledu idemo napred, tako da i vi možete doći da vidite da je ipak to velika razlika od 2015. Na početku je svuda bilo malog otklona prema migrantskoj populaciji, međutim sada vidite i ovaj dan to pokazuje da više nikakvih barijera nema. Znate šta, konstantno ima problema zato što jednostavno tim ljudima ovo nije ciljna destinacija, oni bi dalje. E, mi smo tu da im omogućimo da dok su ovde, da ispune toliko svoje vreme i da im jednostavno olakšamo taj boravak ovde.